Wol eens mee rijken. Dodgy rijken. Znam da vas odnekud poznam. Dozvolite, ja sam Polfek. Požga. Požga iz Opatije možda? Ne, moji su iz Vinkovaca. Čime se bavite ako smijem znati? Radim u novinama. A u novinama, to vam je fin posao. Jeste za kavu možda? Nažalost, nemam vremena. Imam sastanak. Ako odviše ne žurite, imam nešto za vas što će vas sigurno zanimati. Ja sam tu, u istoj kući. Ne bih mogao. To je čas posla. Nećete požaliti. Izvolite. Vidjet ćete. Neće vam biti žao. Pripazite malo, molim. Još samo malo. Evo nas. A? Šta kažete? Pa to je cijelo ptičje carstvo.